Ja neki mali klik posla svima kad nešto radim. David nam postaje enduraš. To je to, da. Ide fake Bašo. Tu treba napraviti brdo bentova. Si dobro? Puti Isusa! A, druže! Šta je ovo bilo, ej? Bog te mazo, ej! Majko mila! Sve mi ovo tvoje upada u oči. Like 10k? 10.000 eura fucking bike! Me sereš, druže! You are fast as fuck. Opa! Davide, njih nema!
O, fuck. Šta? Pakne su mi ispale. Šta? Ništa, idemo tražit pakne. Ispale mu pakne iz kočnice. Pazi njega, di je već? Ajde, Davide! Pazi, ovdje je sklisko. Kako te ovo zakuca?